Maja Marinković je bila Brajlović sve su u zategnutim odnosima od kada je Filip car ušao u Belu kuću. Maja Marinković je otišla da se presvuče pa došla do pušionice da posjeti svog dečka Bilala Brajlovića sa kojim je raskinula na par minuta tokom emisije Pitanje gledalaca. Dođi kod muža, rekao je Bilal. Sve bi uradio zbog reality, odgovorila je Maja. Onako kako si završila sa mnom, jer si mislila da sam je pogledao, tako ću ja sa tobom iste sekunde, odgovorio je Brajlović. Možemo iste sekunde, dodala je Marinkovićeva.